Ovo je sad banjina. Ustani, bato, zove tata da ide po banja. Ali rano. Treba da se ide rano. Dobro jutro, deco. Dobro jutro, sve sam vam banja. Ide mi tata. Ja i Snahinja idemo šumu po banjak, a vi spremite svašta za banjinu. Treba da se nemamo sve. Ja želim da pomognem sve. Treba da spremimo sve za danas, za badnji dan i za sutra, za Božić. Ja ću da pomognem sve. Dobro večer, srećno vam badnje večer. Idemi domaćine! Srećno badnje večer. Da budemo zdravi, srećni i veseli. Svaku noć. Ovo je bio dan, sad je Božić. Dobar dan! Vid Božji, Hristo se rodi. Hristo se rodi! Gledajte sad. Hajde položajnici da nam s badnjakom žarate vatru. Koliko vanica, toliko zdravlja, koliko vanica, toliko parica, koliko vanica, toliko sreće i mira. Sreća vam Božić! Hvala!